A u Banja Luci se ovih dana održava prvi međunarodni festival akrobatike. Većina sadržaja održava se u Krupi na Vrbasu, pa da pogledamo o čemu je riječ. Neformalna grupa Cirkus Banja Luka po prvi put organizuje manifestaciju akrobatike. Treneri iz svih dijelova Europe pokazali su učesnicima vještine i akrobacije koje do sada nisu viđene na ovim prostorima. Ako ste jaki i volite da trenirate, možete biti još jači. Morate se držati. Ne možete sve naučiti za 1 godinu. Morate uzeti 2. Morate se držati i biti uporni, održavati kondiciju i trenirati. Mada, mnogo ljudi voli teško trenirati i to je u redu. Besplatna radionica održana je za svu djecu u starosnoj dobi između 8 i 18 godina. Učili su vještine akrobatike i dobro se zabavili. Naučila sam diabol, naučila sam balansirati na onim, na onim sajl i naučila sam sa tanjirom onim da vrtim i na glav da stojim. Ja bih poručila da se treba ovako nešto više organizovati, da bi djeca mogla nešto naučiti. Pa ide dobro. Zapravo s akrobatikom ima jedna divna stvar. Čim počnete da vežbate, odmah možete pomalo da uradite i onda nekako vam je lakše da trenirate dalje i dalje. Naravno dođe neki nivo kad morate stvarno da vežbate da bi prešli na sljedeći nivo, ali meni se ovo sviđa i koristimo to u predstavama, tako da imam i tu dodatnu motivaciju za vežbanje. Javni performans bit će održan 19. avgusta ispred Doma omladine u Banja Luci. Organizatori poručuju da svi zainteresovani koji imaju želju da učestvuju u radionicama okušaju znanja u akrobatici. Kao što ste imali priliku da vidite, u Banja Luci je u toku prvi međunarodni festival akrobatike Bosne i Hercegovine u organizaciji neformalne grupe Cirkus Banja Luka. S tim povodom sa nama u studiju Jelena Medić, glumica, i Kristijan Petera, akrobat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Za početak da kažemo ono što je zanimljivo, prvi festival akrobatike u Banja Luci. Koliko je teško uopšte bilo pripremiti se za jedan ovakav projekat? Pa ja sam samo sporedni faktor u organizaciji. Sve poslove su uglavnom obavljali Daniel Meres i Beranger, direktorica Francuskog kulturnog centra. Organizacija je išla ispred neformalne organizacije Cirkus Banja Luka, koja postoji već, mislim, nešto malo manje od 2 godine. Malo manje, da. Toliko traje i učenje akrobatike u Banja Luci. Kad je Daniel došao, pre njega nije bilo ništa tog tipa u Banja Luci. Kad je došao, onda je počeo da skuplja grupu koja bi se bavila tim i sad već ima nešto članova. Možemo da kažemo da je 2 godine bilo potrebno da se to sve oformi, da se dobro uvježbaju u koreografiji ili da bi moglo da dođe danas na ovaj nivo na kojem jeste? Da, zapravo ovo je neka svetska konvencija, evropska svetska, mislim da, svetska, ima ljudi i sa strane i oni su već na nekom vrlo visokom nivou. Mi trenutno vežbamo, neke stvari koristimo isto za predstave, ali još smo na nekom nižem nivou, ali ako se ovo nastavi održavati svake godine, mislim da će se to razvijeti. Evo, Kristijan je akrobata. Koliko je potrebno pripreme za jedan ovakav festival i uopšte za ovakvu manifestaciju? Ja sam organizirao prije 5 godina u Hrvatsku, na Korčulu, isto jedan akrobatski festival, IAC se zove, Internacionalni akrobatski susret. I
Mi smo trebali 1 godinu da skupimo akrobati iz cijelih svijeta i da pripremamo lokal. Kako to ide. I dosta je teško i kad sam došao sad u Banja Luci, vidim da se ljudi trudi i znam da njima je isto teško, ali tako je, jedan treba organizirati i onda raste grupa. Da, evo, snalazimo se nekako. Možda da kažemo, festival traje već od 15. augusta, evo 3 dana. Kako ste zadovoljni za ova protekla 3 dana? Pa ja mislim da sve ide više nego dobro. Vreme nas služi dobro, prostor je dobar tamo, ljudi se stvarno dobro zabavljaju. Meni je žao što nema više ljudi iz Banja Luke koji od recimo 35-40 učesnika, ne znam tačno koliko ih je trenutno, a zapravo jedino sam ja iz Banja Luke na radionicama. Tako da to je velika šteta jer prvenstveno Daniel i Berenžer su želeli da organizuju u Banja Luci da bi što više ljudi odavde moglo da učestvuje, ali nekako nije dovoljno interesovanje. Da, zašto mislite da odziv nije bio dovoljan? Pa ne znam, evo Ja mogu reći da u Hrvatskoj je isto bio tako. Mi smo imali vrhunski ljudi tamo, ali ljudi i unutra u zemlji, u Hrvatskoj je tako, da oni misle sve šta je u zemlji nije dobro. Ali oni ide van učiti neke stvari, to je ok, onda to vredi. Oni već od početak ima neki misle da nivo nije baš to. Da, evo, zato smo tu da približimo to našim gledalcima. Možda da kažemo šta je još ostalo od programa i šta će moći da vide do samog kraja festivala. Da, juče smo imali radionicu sa decom u Krupi, lokalnom decom iz Krupe, a sutra uveče će biti ispred Doma omladine, će biti prezentacija rada, neka vrsta predstave, ali ne baš pripremljena predstava, nego više kao prezentacija ovoga što smo radili u Krupi 5 dana. I bit će u 8:30, tako da pozivamo sve ljude da dođu da vide. Ja mislim u grupi ima zaista izvrsnih akrobata i zaista će biti svašta da se vidi u predstavi. Biće i žongliranja i akrobatike i mislim da će biti vrlo zabavno, tako da... Evo, možda pitanje i za jedno i za drugo, koliko je ovo ozbiljno kada su povrede u pitanju? Koliko se mora biti ozbiljan u samim izvođenjima ovih akrobacija? Pa koncentracija mora da bude visoka, ali kad nešto izvodite za publiku, uglavnom se trudite da izvodite elemente koje ste dobro uvežbali, ne one koji su još... A eto, ako ste raspoloženi, možemo probamo jedan element s vama. Da? Da li nam je studio dovoljno veliki da probamo? Jeste, ako snimatelji imaju, mogu da pomere kamere još malo gore. I da stavimo sto na strane, ne znam. Pa to ćemo da razmislimo možda poslije reklama, pa ćemo da vidimo šta kaže glavni odgovor. Ako može, ja sam za, ne bojim se. Odlično. Da ponovimo sutra u 20 časova i 30 minuta. Ispred Doma omladine. Ispred Doma omladine. Vama hvala puno na gostovanju i nadamo se da će biti što više posjetilaca. Hvala vama. Hvala vam.